veče i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, a vi gledate još jedno izdanje IDJ Hota. Ove nedelje vidjet ćete Henija, vidjet ćete Anđelinu, Zoriju i mnoge druge. IDJ Hot. Naša ekipa se srela sa popularnim izvođačem Henijem i tom prilikom sa njim smo popričali o njegovoj bivšoj devojci Marini. Pitali smo ga kako mu se dopada njeno učešće u IDJ show, njena nova pesma, ali u kakvom su sada odnosu. Henija smo sreli na jednom događaju i ovu priliku iskoristili smo i da ga pitamo da li je ispratio IDJ show, kao i da li je imao svog favorita. Naravno da jesam, pratio sam IDJ show od početka do kraja. Ljudi, stvarno svaka čast na celom showu, stvarno je fenomenalno. Imao sam favorita i nekako kako traje show, tako sam imao neke nove favorite, nekako se gledaoci vremenom upoznaju sa izvođačima i onda dobijaju tako eto neke nove favorite. U početku je to bila Mahrina. Mislim bila je ona favorit meni do kraja, ali ima tu dosta talentovanih ljudi, na primjer Amna je stvarno izdominirala tokom celog showa, Đorđe je jako dobar, ne znam, u jednom trenutku je Stefan isto bio jedan od favorita, tako da ne mogu kažem da je baš jedna osoba moj favorit, baš su svi kvalitetni. S obzirom da ne krije da je zadovoljan Mahrininim učešćem, pitali smo i koji njen nastup mu se više dopao, sa Emelom ili sa Vajzom. Pa mislim da je mnogo nekako vizualno lepše izgledao nastup sa Vajzom nego sa Emelom. A onda nas je zanimalo i sa kim je vizualno bolja, sa njim ili sa Vajzom. Pa mislim, ne znam, Vajz je iskreno lep dečko, ali ni meni ništa ne fali. Šalim se, ne znam sad šta je vizualno bolje. Henija je istakao i da je pratio rad mladog repera Vajza kroz takmičenje, a evo da li bi mu dao neki savet? Pa, mislim, ne mogu da vam savet zato što ne prihvata savete nikakve, mislim, ja sam to skontao dok sam gledao IDJ show, vidim da on ne prihvata nikakve savete, jer takvi su ti reperi, znaš, oni nikad neće prihvate savete i uvek idu po svom i to ne ispadne na kraju baš kako treba, mislim, žiri mu je davao savete, on to nije slušao toliko, ali mislim da je mogao da postane neki, ne znam, neki alternativni vojač. Mahrinina pesma je postala jedan od najvećih hitova na našoj muzičkoj sceni, a mi smo pitali Henija i da li je ona divlja kao u pesmi. Luda je, sad da li šta znači divlja, ali kao luda je devojka. Vajz i Mahrina nedavno su otkrili da su bili u vezi, a mi smo želeli da saznamo i da li je pevačica to saopštila svom bivšem momku. Nije mi rekla, stvarno mi nije rekla. Dugo se nismo družili sa grupom Hurricane i ovog puta odlučili smo da ih ispitamo sve. A šta je sve to Nina Stamjanović pitala ove 3 atraktivne devojke, saznaćete u narednim minutima. Iako se mesecima unazad govori o raspadu grupe Hurricane, one dok ugovor ne istekne zajedno nastupaju. Naša ekipa našla se na njihovom nastupu na Crnogorskom primorju, te su one za naše kamere otkrile i koji od njih najviše prilaze muškarci. Ne prilaze nam. A verujem li ne, stvarno to je istina, ne prilaze nam ozbiljno. Preće nam priče devojka nego muškarac. Kako se niko ne mula? Ugojila sam se. S obzirom na to da su devojke bile i više nego raspoložene, govorile su i o privatnim stvarima iz života, te su nam otkrile i da li su nekada zajedno posjetile seksi shop. Da smo bile nekada zajedno? Lateks, helanke i tako da. Da, pokušavala smo da nađemo to. To nam dobro služi za nas. Da, jesmo, ja mislim u Beču. Pokušavala smo da nađemo stvarno neke dobre komade za nastupe. Mi smo čak i čizme za Euroviziju našle. Dan pred nas. One nakon letnje turneje započinju solo karijere, a evo koja od njih najbolje stoji sa finansijama. Mrtva trka. Pa ja umem stvarno da uštedim, ali volim i da potrošim, tako mislim da je kod svih. Samo ću ovako da. Za kraj razgovora pitali smo ih i da li pamte neko svoje pijanstvo u Crnoj Gori. Ne bih o tome. Bilo je. Sanja isto je napravila. Ne. Jedno epsko pijanstvo, da, Sanja zna. Pa nije, ja nisam ni, uglavnom u poslednje vreme kad smo bili u Crnoj Gori, bili smo na nastupima, ne praktikujem da pijem na nastupima. Nisam neki fan alkohola, šta da ti kažem? Pevačicu Zoriju ovog puta smo sreli na festivalu Sunčane skale. A pitali smo da li postoji šansa da je sledeće godine vidimo i na Beoviziji.
Zora je jedna od učesnika festivala Skale na kojoj će predstaviti novu pesmu. Od malih nogu prati sve manifestacije ovog tipa, ali tek sada shvata značaj istih. A evo kako sada gleda na ovaj festival, s obzirom da nema takmičarskog dela na koji je ona navikla. Smatram da je jako lepo imati festival koji je zaista festival. Kada sam bila mala, uvijek sam mislila da su festivali samo predstavljanje pesama. Nisam nikada znala, tačnije kasnije sam saznala da su to takmičenja. Ne nedostaje mi ni malo, svoje iskustvo sam sve što je trebalo pokupila sa ta dva takmičenja. Od sada bih samo voljela da se predstavljam sa novom muzikom, svojom, i to je cilj. Zorija nam je otkrila da njen suprug nije sa njom na festivalu da je podrži zbog poslovnih obaveza u inostranstvu. Te smo je pitali koliko je teško održati brak na daljinu. Teško je, ali teško je samo u smislu nedostajanja, kao funkcionalno, ok, hvala Bogu da imamo video poziv, da možemo svakom trenutku da dobijemo jedno drugo, tako da što se toga tiče sve u redu, samo je nedostaje. Jednom prilikom pevačica je istakla da je karijera prioritet, a da nakon što se u potpunosti ispuni na tom planu, da će na red doći i porodica. A evo koji su sve ciljevi koje želi da ispuni pre nego što se ostvari kao majka. Što se dece tiče, da, voljela bih prvo da radim na svojoj karijeri, na svojoj detetu karijeri, pa onda na potomstvu. Cilj mi je da stvaram muziku, cilj mi je da ta muzika ima svoju publiku i da jednog dana mogu zaista da živim od koncerata i da živim za koncerte i pored toga što imam decu, da napravim neku veliku organizaciju koja će voditi računa o svemu tome. Već sam upoznala dosta dragih ljudi koji su nekako potencijalno zainteresovani za sve to, koji vide potencijal u meni pre svega i mislim da uz dobar tim je sve moguće. Nakon učestvovanja u muzičkom takmičenju, Zorija se pozicionirala u muzičkom svetu na jako visokom mestu. A da li je to pojedinim koleginicama trn u oku, otkrila je za IDJ Hot kamere. Sigurno da postoje mnoge. Da li postoji neko ko je tebi trn? Ne, maju. Dobro, kako se nosiš ti? Ja nosim naočare, kad imam neko trnje, ja samo ako stoji naočare, kažem, molim, ne čujem. Poluružičast. Naša TV ekipa je ispratila festival Sunčane skale. A šta smo sve doneli, koje priče i sa kojim poznatim ličnostima smo pričali, saznaćete upravo u IDJ Hotu. Na jednom događaju koji smo posetili sreli smo mnogobrojne poznate ličnosti iz različitih žanrova muzike, a tu priliku iskoristili smo i da popričamo o aktuelnostima iz njihovog života. Anđelina prošle godine nije krila da je zaljubljena, a primetili smo da se sama pojavila na ovom događaju. Zanimalo nas je i gde je jača polovina. Nema jača polovine, trenutno evo ja sam sama sebi ovde najjača celina, tako da tu sam da odradim to što treba. S obzirom na to da je istakla da je na ljubavnom planu sve u redu, pitali smo je kakvi su njeni dalji planovi kada je karijera u pitanju. Spremila sam spot, jedan koji će pustim uskoro nakon Skala, ubrzo nakon Skala, i nakon toga bi trebalo da krenem da izbacam album koji sam spremila za ovu godinu, ima brda pesama, bit će strava, tako da... Ne, ovog puta ne. Mislim da sam imala dosta dueta, za sad ne, ali ako se desi nešto usput, neka lepa energija, ja sam uvek za. Albino je poslednjom duetskom pesmom osvojio novu publiku i pozicionirao se na estradnoj sceni kao novi mladi izvođač od kojeg se mnogo očekuje. A za naše kamere otkrio je i da li je teže da uradi sebi pesmu ili za nekog drugog. Sve zavisi, nekad to izleti onako odmah i sviđa se i možda nekad radim za nekoga i onda se meni baš svidi i onda ne želim da to dam nikome i onda se teško se odvajam od muzike generalno. Pogotovo kad sam u fazonu, ajde kao samo ovo da uradim pa šta bude i kako kad, zavisi, neki ljudi su zahtjevni, neki nisu, s nekima se odmah skontam, s nekima treba malo duže vremena, a sebe opet, svoju muziku nekako stavljam po strani i poslije svačije druge i onda je tu malo, možda sam tu malo više perfekcionista. A onda nam je otkrio i koliko pesama ima u šteku. To ne znam koliko imam takvih pjesama, ali ima pjesama dosta, možda hitova različitih, ne znam, ali za tu sam baš bio onako, to mi je bilo top 3 do 5, tako da sad više nemam ništa. Ana Bebić nakon kraće pauze vrlo spremna se vratila muzičkoj sceni, te je postala redovna kada je izbacivanje pesama u pitanju. A za naše kamere otkrila je i da li je zahtevna za saradnju. Ja iskreno nisam zahtjevna za saradnju, nekako generalno nisam ja zahtjevan lik, ja volim da sve ispadne kako sam ja zamislila, ali nekako i timu ljudi s kojima ja radim uvijek je naravno prioritet da to što bolje zvuči, tako da nekako ne volim se miješati u njihov posao i ne volim da se na kraju krajeva neko miješa i u
moj. Tako da mi stvarno uvijek imamo dobru suradnju, ja sam skroz cool. Za kraj otkrila nam je i da li uskoro ima u planu neku duetsku pesmu. Jesam, ja sam lik dueta, ja imam već u svojoj karijeri par dueta, na moje zadovoljstvo, to su stvarno i velike zvijezde sa mnom koje su surađivale. Ja sam uvijek za duete, ja volim kad se ta neka energija izmjeni nas kako na sceni, tako i u studiju, cijelom tom projektu kad se radi, tako da mi je to super. Ja nisam lik koji će izbacivati na svako 2 mjeseca pjesme, ja sam nekako volim bar da nekako probam da publiku dovučem do svoje muzike, tako da se nadam u septembru nešto novo opet da izlazi od mene i to je neki moj put, da postepeno, da sam konstantno prisutna, a pjesma kao pjesma sam sigurna će doći. Samo da se radi, da si prisutan, da se radi i sve će to da se nekako posloži na kraju krajeva. Vreme je da saznamo ko je najviše goreo na društvenim mrežama u protekloj nedelji. Influencerka Una Kablar, poznatija kao Uki Ku, iznenadila je fanove svojom novom frizurom. Atraktivna influencerka se ne plaši da eksperimentiše kada je njen izgled u pitanju, te često možemo videti sa novim frizurama, tetovažama i piercingzima. Ovog puta Uki se odlučila da promeni frizuru, te sada umjesto svoje duge crne kose, ona ima afro kikice, koje su veoma popularne među influencerima i pevačicama. TikTokerka Teodora Popovska pre 3 dana otkrila je da je u vezi sa izvođačem Reljom Torinom. Tu vest podelila je sa fanovima na dan njenog 17. rođendana, kada je na Instagramu postavila video na kojem se vidi kako se ljubi sa popularnim izvođačem. Jednog od fanova je zanimalo i koliko dugo je Teodora razmišljala o tome da javno iznese vest da ima dečka, na što je ona na kraju odgovorila: "Kad bi krila vezu zbog relevantnosti, zapitala bih se šta nije u redu sa mnom, da toliko uživam u tome da me ljudi prate samo zbog određenih vrednosti, da moram da krijem vezu zbog malo muške pažnje na internetu." Jelena Karleuša je objavila nove objave na svom Instagramu, u kupaćem kojim je zapalila ovu mrežu. Svaki put kada pomislimo da je pokazala svoje najizazovnije izdanje, pevačica nas razuveri i pokaže svoje izvojeno telo. Najviše na društvenim mrežama, a pogotovo na Twitteru, gori vest da su Kendall Jenner i Devin Booker ipak u vezi. Iako se spekulisalo da je manekenka raskinula 2 godine dugu vezu sa sportistom, paparaci su demantovali to fotkama na kojima su oni ponovo zajedno. A da li su samo prijatelji ili su se pomirili, ostaje da vidimo. To bi bilo sve za ovo izdanje IDJ Hota. Nadam se da ste uživali. Vidimo se sledećeg petka u 20 časova, a do tada ostanite uz najbolju muzičku televiziju i gledajte kviz u nedelju u 18 časova. Vidimo se. Ćao!